video kako izgledaju moji zubi nakon fiksne proteze i onda je odlučio da dođe kod nas da skine i on fiksnu, je li tako? Da, dolazim u utorak da skinem fiksnu protezu. Mislim da će to biti bolno, jer boli to? Pa ne, mene sve boli, ali to inače, jesu normalne to ljude, da, to brzo skida, normalne ljude ne boli, ali pošto mi ja nenormalna, mene sve boli. Da, da. A tako, ako si nenormalna, i tebe se boli. Verovatno, tako verovatno. Da, pratite nas u utorak, dolazi da skida fiksnu i da dobije još lepše zubiće. Jedva čekam. Stay still. Dobro. Jan, hvala da te vidim. Čekaj. Nazovica. Stani. Dobra, ajde vidite da vam se sviđa ovako. Joj. Daj da spusti tu četkicu, ili? Mi izgledam kao...